Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rješavati zadatke gdje je potrebno da se nađe prvi izvod funkcije. Ajmo da nađemo prvi izvod ove naše funkcije. Za početak, ajmo da je napišemo u lepšem obliku. Četvrti koren iz nečega na treći možemo jednostavno da napišemo kao to isto, pa na stepen 3/4 i tražimo izvod od toga. E sad, kad tražimo izvod od nekog x-a na neki stepen n, to se traži po formuli n puta x na n minus 1. Dakle, primjenimo tu formulu i vidjet ćemo da će to biti jednako 3/4 1 plus sinus na kvadrat x od 3/4 minus 1 i puta izvod od tog samog 1 plus sinus na kvadrat x. To je dalje jednako 3/4 puta 1 plus sinus na kvadrat x od 3/4 minus 1, to je kao da imamo 3/4 minus 4/4, to će biti minus 1/4 kad se to oduzme. Tražimo izvod od jedinice, to je 0, tražimo izvod od sinus na kvadrat, to će opet po ovoj formuli za stepenu funkciju biti jednako 2 sinusa od x i puta, morat ćemo da nađemo izvod od sinus x, pošto je sinus x je komplikovao našu funkciju, naša funkcija, odnosno ova formula važi za to kad je x dignuto na nti stepen, a nekad je sinus dignuto, tako da moramo da nađemo izvod i od toga što komplikuje našu jednačinu, odnosno od kompozicije te funkcije. Dakle, to će biti dalje jednako 3/4 puta ovaj minus ćemo da ukinemo tako što ćemo ovo da napišemo dole, znači to će biti 1 plus sinus x na kvadrat pa na 1/4 puta, ovo je 2 sinus x puta izvod od sinus x je kosinus x, odnosno to je dalje jednako, gore ćemo imati 3 puta 1, to je 3, imamo 2 sinus x kosinus x, to je formula za sinus dvostrukog ugla, dakle to će biti sinus 2x. Dole imamo ovu četvorku, nju prepišemo, a ovo na 1/4 možemo napišemo kao da je to 4. koren, dakle 4. koren iz 1 plus sinus na kvadrat x i ovim smo rešili ovaj zadatak. Ajmo sada sljedeći zadatak, tražimo prvi izvod ovdje, tražit ćemo po formuli za izvod proizvoda, ovo uzmemo da nam je a, ovo da nam je b. Kad tražimo izvod proizvoda, to se traži po formuli izvod prvog puta drugi plus izvod drugog puta prvi. Dakle, to će dalje biti jednako izvod od x na kvadrat puta e na minus 2x plus x na kvadrat puta e na minus 2x izvod. To je dalje jednako izvod od x na kvadrat je 2x puta e na minus 2x plus x na kvadrat puta izvod od n na x je zapravo n na x, tako da izvod od n na minus 2x je zapravo n na minus 2x, ali ovo nam komplikuje, usložnjava, komponuje funkciju, tako da moramo da nađemo izvod i od toga, znači tražimo i izvod od minus 2x. To će dalje biti 2x n na minus 2x plus x na kvadrat puta n na minus 2x puta, ovdje imamo izvod od minus 2x, izvod od x je zapravo jedinica, a ovo minus 2 ne traži se izvod od njega, znači to će biti ovako minus 2, to je dalje jednako. Ajmo da vidimo šta zajedničko možemo da izbacimo ispred zarade, možemo da izbacimo po jednu dvojku, možemo da izbacimo po jedno x i možemo da izbacimo e na minus 2x. Ovdje smo iz ove prve sve izbacili bukvalno, tako da nam ostaje jedinica, onda nam ostaje iz ove druge znak minus sa kojim ništa nismo radili i ostaje nam jedno x, pošto ovo smo izvukli, iz ovog x na kvadrat smo izvukli jedno x, a drugo nam je ostalo. I to je rješenje ovog zadatka. Ajmo sada sljedeći zadatak, da nađemo izvod ove funkcije, dakle tražimo po formuli za izvod proizvoda, tražit ćemo dakle izvod od prvog puta drugi plus drugi njegov izvod pa puta prvi. To je dalje jednako izvod od e na x trećine, zapravo e na x trećine i puta to što ga komplikuje, odnosno što ga komponuje izvod od toga, puta kosinus na treći od x trećine plus, ovo je sada kvadratna funkcija,
Znači, kad imamo neko x na kvadrat, na primjer, to je 2x. Znači, ovo će biti 2 kosinus od x trećine. I puta, onda moramo da nađemo i izvod od ovog kosinusa od x trećine, pošto on zakomplikovao funkciju. Mi znamo da rešavamo zadatke kad je recimo x na kvadrat, pod njega preš izvod, a nekad je kosinus x trećine, pa takođe, znači, moramo da nađemo izvod od toga i puta e na treći. To je sada dalje jednako e x trećine puta izvod od x trećine jedna trećina puta kosinus na treći od x trećine plus 2 kosinus x trećine. Izvod od kosinus x trećine je minus sinus x trećine, pošto izvod od kosinus je minus sinus, ali moramo da nađemo izvod od ove komplikacije. Dakle, tražimo izvod od ove x trećine, to smo već našli malo čas u zadatku da je jedna trećina, pa me mrzi da ga u sledećem redu radim, nego ću odmah da ga izračunam. To je dalje jednako. Šta možemo da izvučemo ispred zagrade? Možemo da izvučemo po jednu trećinu iz ova dva sabirka. Možemo da izvučemo po jedno ex na treći. Ja ću ovako da ga napišem. A u zagradi će ostati kosinus na treći. Pardon, ovo je kosinus na kvadrat, ne znam, pogrešno sam ga prepisio, kosinus na kvadrat x trećine, minus, ovaj prepišemo, a ovde imamo 2 sinus x trećine, ajde pisat ću postupno, 2 sinus x trećine, kosinus x trećine. To je dalje jednako jedna trećina, e na x trećine, ovde je kosinus na kvadrat od x trećine, a ovo je formula za sinus dvostrukog ugla, znači to će biti minus 2 sinusa dvostruki ugao, imamo x trećine, pa dvostruki ugao toga, to je dakle 2x trećine. Dakle, to će biti minus sinus 2x trećine i ovim smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak, potrebno je nađemo prvi izvod od ove funkcije. Od ovog prvog tražimo po formuli za izvod proizvoda, dakle tražimo izvod od x pola puta koren prepisujemo, plus sad x pola prepisujemo, a tražimo izvod od ovog korena, plus ovde a pola je konstanta, tu se prepiše, ništa se ne traži, nikakav izvod od nje, i tražimo izvod od ln-a. Mi znamo da izvod od ln od x je 1 kroz x. Znači, izvod od ovog ln-a će biti 1 kroz to sve što je ovde u zagradi, pa puta izvod od toga. Zašto izvod od toga? Pa zato što nam to pravi komplikaciju. Vidite, ja ovde imam x, a ovde gledajte imate x plus neki koren i tako dalje. Dakle, to je neka komponovana funkcija, pa moramo nađemo izvod iz te funkcije koja je komponovana. Imamo x pola, izvod od x pola je jedna polovina puta koren iz x na kvadrat plus a prepišemo, plus x pola prepišemo, puta izvod od korena je formula da je to 1 kroz 2 puta taj koren. I moramo nađemo izvod od ovoga što se nalazi u korenu, pošto to nam je usložnjavalo funkciju. Dakle, potrebno nađemo izvod od x na kvadrat, to je 2x, i potrebno nađemo izvod od a, to je 0. Ja ću ga ovde zapisati, mada lepo bi bilo ovako produžetku, pa puta 2x, ali nema potrebe. Plus a pola prepišemo, prepišemo ovo 1 kroz x plus koren iz x na kvadrat plus a, i sad tražimo izvod od ovoga. Izvod od x-a je 1 plus izvod od ovog korena je 1 kroz 2 koren iz x na kvadrat plus a i puta, dakle, izvod od ovoga u zagradi. Dakle, kao i ovo malo čas što smo radili, dobit će se izvod od x na kvadrat 2x, izvod od a da je 0. To je sada dalje jednako. Ovo je, ajde, koren iz x na kvadrat plus a kroz 2. Ovu dvojku i ovu dvojku možemo skratiti, ovo x i ovo x pomnožimo, bit će plus x na kvadrat kroz 2 koren iz x na kvadrat plus a pola puta, ajmo sad da vidimo ovde šta se sve dobija, imat ćemo 1 kroz x plus koren iz x na kvadrat plus a ovde u zagradi skratimo ovu dvojku i dvojku, ostaće nam 1 plus x kroz koren iz x na kvadrat plus a.
to je sada dalje jednako. Ne znam koliko je pametno iz svih ovih da izvučem sada dvojku ili da ostavim za kasnije. Hajde, prepisivat ćemo. Može i sva ova tri sabirka da se izvuče, da kažemo, jedna polovina, ali ajde, ostavit ćemo ovo, samo prepisujemo, plus a pola puta 1 kroz x plus koren iz x na kvadrat plus a. Ovde ovo dovodimo na zajednički, napišemo ovu jedinicu kao 1 kroz 1 i množimo s ovim korenom iz x na kvadrat plus a. Dakle, dobit ćemo gore, ćemo imati da je to x na kvadrat plus a i plus ovo x, a dole će biti ove što je zajednički, dakle koren iz x na kvadrat plus a. Onda ovo i ovo ćemo sada moći da skratimo, pošto je to jedno te isto i ostane gore 1, dole 1. I ovo se sad dosta uprosti, dakle ovdje imamo koren iz x na kvadrat plus a pola plus x na kvadrat kroz 2 koren iz x na kvadrat plus a plus, a ovdje nam ostane gore a, a dole 2 korena iz x na kvadrat plus a. I onda bukvalno ova dva možemo da dovedemo, dobro, sve ovo možemo da dovedemo na zajedničku razlomačku crtu, samo ovaj prvi da proširimo sa koren iz x na kvadrat plus a. I onda ćemo imati zajedničku razlomačku crtu, dole 2 koren iz x na kvadrat plus a, a gore kad pomnožim ovo sa ovim, to je isto, pa kad pomnožim jedno sa drugim, to će biti to pa na kvadrat. Ajde, pisat ću postupno. X na kvadrat plus a, pa na kvadrat, pa nam ovde ostane plus x na kvadrat i plus a. To je dalje jednako. Sad se poništi ovaj koren i kvadrat i ostaće x na kvadrat plus a plus x na kvadrat plus a gore, a dole ostane 2 koren iz x na kvadrat plus a. To je dalje jednako. X na kvadrat, to je 2x na kvadrat i a i a, to je 2a kroz 2 koren iz x na kvadrat plus a. To je jednako 2 u zagradi x na kvadrat plus a, dole 2 koren iz x na kvadrat plus a. Skratimo ovu dvojku i dvojku, čak možemo skratimo ovo x na kvadrat plus a i ovo koren iz x na kvadrat plus a sa korenom iz x na kvadrat plus a. Zašto? Pa ovo gore može se napiše kao koren iz x na kvadrat plus a puta koren iz x na kvadrat plus a, a ovo je gore koren iz x na kvadrat plus a. I onda skratimo ova dva i bukvalno ovaj zadatak je da od svega onoga što smo radili i tražili izvod, ostane samo koren iz x na kvadrat plus a. Baš zanimljiv zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.